Mi smo dakle u EU hteli dok još ona nije postojala i taj sam početak naših htenja ćemo vam prikazati uz pomoć predsjednika Komisije za evrointegracijske pridruženje, doktora, odnosno dr. Agoljub Ljubičića i člana komisije iste, a to je profesor Važanetić, odnosno ja. Dakle, prvi deo našeg programa odnosit će se na retrospektivu naših starih narodnih želja za ulazak u Evropsku uniju. Bože mili, čuda velikoga, kad se šćaše po Briselu gradu, po Briselu gradu da prevrne, da Srbija postane Evropa, a ne samo na ćilimu rupa. Ali tome na put stade svako, nit je rada Evrokomisija, nit su radi Turci, pardon, Rusi iz Jelice, nit su rade vlasti u Srbiji, nit je rada sirotinja raja, jer kandidat biti je do jaja. Želja za priključenjem Evropi potom je neko vreme oscilirala između porasta i opadanja, kao naravno i obrnuto, jer se Srbija posle odlaska Otomanske imperije bavila integracijom sa zemljama više manje jugoistočne Evrope, a sad manje više zapadnog Balkana. I ta predevropska integracija je potrajala do raspada Kraljevine Jugoslavije, koja je umeđu vremenu postala i socijalistička i federativna, a boga mi i republika. Elem, iako politički možda jeste, Brisel nije bio geografski daleko, o čemu svedoči narodni duh u narodnim kafanskim pesmama. Kraj Brisela čađava država, opa bato, u njoj se komunizam zadržava. Tito bato. Zadržava, al nije baš isti, zaratiše nacionalisti. Zadržava, al nije baš isti, srušiše je nacionalisti. Srbija je posle raspada SFRJ neko vreme bila veći deo Savezne Republike Jugoslavije, a nešto potom i drugi deo Srbije i Crne Gore. Želja za evropskim integracijama se sve više povećavala, i to uprkos teškoćama i problemima koji su zabeleženi takođe u narodnoj muzičkoj tradiciji. Kad pođo smo... Dakle, ponovit ćemo iz reprize. Koji su zabeleženi u narodnoj muzičkoj tradiciji? Neko je sabotirao, umjesto broja 2 stavio broj 3, ja mislim da je to Amerika. Jer ovo je priča o Evropi, je li tako? Možda i Azija. Naša mala zemlja ima mane, raznorazne šešelje i slobodane, al kad takvi budu tropa, primit će nas kao svoje Evropa. Ima šanse, tu je 5. oktobar, kad promenimo vlast, to bit će druga stvar. Naša mala zemlja više neće imat mane, i kad nam jednom svane, ima da nam svane. Neposredno posle 7. oktobra, postojalo je uverenje da ćemo brzo ući u Evropsku uniju. Međutim, to se nije desilo, makar mi ovde nismo primetili, tokom poslednje 22 godine. Kad pođo smo u Evropu, u Evropsku uniju, mislili smo brzo ćemo u tu integraciju. A pustit će nas preko reda u organizaciju.
ali smo se prevarili. Ništa od te unije, tamo ti stalno daju neku novu listu s uslovima i samo ti kažu ispuni je. A kada je popuniš, oni ti je vrate i traže da to bude još malo potpunije. Tokom našeg čekanja na prijem, Evropska unija je primila u svoje članstvo i neke okolne zemlje. Nije da nije zapamćena i nije da je zapamćena po dobru, kao ni po stepenu zaduženja, likvidnosti i rasta našeg BDP-a. U debelom mi smo dugu, skupoća je nema para, Evropa nas zaboravlja, a beda se veća stvara. Evropa nas zaboravlja, a beda se veća stvara. Ajmo svi! Primili ste Bugare, s njima i Rumune, al to june evropsko neće nas da mune. More posle ste još primili Slovence i Hrvate, al da sve druge osim nas radije primate. 30 godina je kako je osnovan evropski pokret u Srbiji. Za te tri decenije Srbija je često, da baš ne kažemo stalno, iz Brisela dobijala odgovor da još nije vreme za priključenje Evropskoj uniji. Da je rano. Rano, rano je vama za Evropu, a i za Rusiju kasno vam je. Kina može, ali samo rudnike. Vi još uvek niste za nas, još uvek ste Indijanci iz džungle balkanske. Rano, rano je vama za Evropu, za prijem kasno je. Čak ni vaše zlatno doba nikad zlatnije vam tu ne pomaže. Znači, rano, ja? U posljednjim godinama sticao se utisak da više Beograd podržava Brisel u procesu pridruživanja, no što se događalo obrnuto. Da se ipak ne bi reklo kako pridruživanja uopšte nema, učinjena je jedna baš onako velika, veoma, veoma značajna. Znači, značajna stvar. Ne reče da je značajna. Značajna. Poglavlja su zamenjena klasterima. Još klaster jedan, da otvorimo, dajte nama vi, da medijski hvalimo se mi. Još klaster jedan, ama nema veze o čemu je on, pa da spinujemo da smo šampion. Našu zemlju posjećivali su brojni emisari koji su pomagali da se proces pridruživanja ubrza. Ili su makar pomagali da saznamo zašto se proces usporio. Lajčak, Lajčak, briselski je emisar, on svrati da nam sredi stvara, nastane darmar. Jel beše Lajčak ili Bilčik? Bilčik, čekaj, Bilčik. Ajde, pravi Bilčik. Znam da je na čak nešto. Na čak, čak, da. Bilčik, Bilčik, briselski je emisar, on svrati da nam sredi stvara, nastane darmar. Čekaj, bel, Bilčik ili Grenell? Ne, Grenell je Trumpov. Grenell je Trumpov. Valjda. Ajde da mi probamo, pa da imamo koji će od njih se uklopiti. Ajde. Lajčak, Lajčak, Bilčik,
Bilčik, Grenel, File, Mogherini, Florence, Hartman, Van der Leyen, kogoda je emisar, ista nam je stvar. I onako uvijek dođe na kraju neki Escobar. Ili Verhelj. U početku, ako se uopšte to može utvrditi kad je bilo, verovali smo da je moguće da budemo primljeni u Evropsku uniju. Sada se pitamo, da li je moguće da još uvijek nismo zemlja članica? Da li je moguće, Evropo, da si nas zaboravila? Da li je moguće, Evropo, da si druge sve primila? Da li je moguće, Evropo, da nas ne želiš? Daleko bilo. Da li je moguće da smo možda malo i mi krivi? Da li je moguće da se na dve stolice teško živi? Da li je moguće da ste od nas odustali? E pa dakle, jednog dana, možda, verovatno, ako Bog da, svoja prilika, neće se baci, a što ne bi moglo, i Srbija će biti članica Evropske unije. Do tada, a konkretno i u ovoj prilici proslave 30-godišnjeg jubileja, svima vama i svima nama i svim prijateljima fudbala i sporta upućujemo za kraj jedan veliki adio. Jednom setit će se neko da smo i mi, eto, nekakva Evropa. Jednom shvatit će već neko da bi bez Nikole Tesle struja bila tropa. Jednom kad nema više nikog ko već nije primljen u zajednicu vašu, tad ćete valjda i nas da primite. Do tada adio, do tada adio, ne lipši magarče, do prijema. Do tad adio, do tad adio, bar još desetak i kusur godina. Ili ako nekako može da to bude možda malo ranije. Ili ako nekom treba eventualno se da neki Kićanović, mislim, ljudi smo, dogovorit ćemo se, nije nikakav problem. Je. Možemo da odemo u MB na pečenje, nije problem. Ili možemo da, ako više volite, Lafayette može i tamo. A može neke sankcijice, braći Rusima, ne nešto sad baš bitno i veliko nego? Recimo na izvoz i uvoz mušmula. Može, da. Apsolutno mušmule. Da. Ili ako treba svema dole, da neko priznanjce. Ili samo ako može malo da, da im se spakuje tako da to niko ne primeti. Ne mora, stoličica ujedinacija, ali hokličica možda neku ujedinacija. Neki mali tronožac. A tronožac, da bome, kako neka, da bome. A sad, adio, do tad, adio, znamo koliko bez nas patite. Do tad adio, do tad adio, sad znate gde smo, pa navratite.